Treća likovna i pesnička kolonija Krčedin 2010 u organizaciji Ljubice i Zorana Jakšića, Udruženja građana Moj svet i Ministarstva za dijasporu svečano je otvorena u porodičnom domu porodici Jakšić u Krčedinu. Uz prisustvo velikog broja zvanica otvorena je galerija Jakšić, prva galerija u jednom selu u Srbiji. Potom je usledilo i svečano otvaranje kolonije, a prisutnima se između ostalih obratio i ambasador Rumunije u Beogradu, Jon Makovej. Nisam došao samo kao ambasador, pošto tako nešto do sada nisam video i moram da vam kažem da bio sam i u Parizu, radio sam tamo, ali tako nešto stvarno nisam video i oduševljen sam. I meni je drago što mogu da vam prenesem duh prijateljstva Rumunije. Program je vodio Minja Subota, a prvo veče je obeležilo predstavljanje slikara, vajara i pesnika iz sedam zemalja. A u programu su učestvovali glumica Andrijana Videnović, satiričar Aleksandar Čotrić i orkestar Banatski Kicaši. Slikar Vladimir Kepić iz Jagodine treći put je učesnik kolonije porodice Jakšić i, kako sam kaže, uvek rado dolazi. Ova kolonija preti da postane prestižna. Znači, to je, domaćini su vrlo ljubazni, oni to veoma lepo organizuju, svake godine sve bolje i bolje. Dolazi dosta ljudi raznih profila, pesnici, književnici, slikari. Mislim, ovde treba doći. Božica Čobotin Ilić živi u Temišvaru u Rumuniji i prvi put je posetila Krčedin. Dolazim iz Rumunije, tačnije iz Temišvara. Studiram na univerzitetu, likovnom univerzitetu u Temišvaru. Studiram grafiku drugu godinu i radujem se što sam ovde sa vama. Kolonija traje do nedelje, kada će biti održani prvi sabor stvaralaštva žena Srbije i starih zanata.